Ovo je za mene dobro određen trening kad sam ovako sva mokra i nikakva i odvratna. Dakle, pitanje je od $1.000.000 kako ja negujem moju kosu, pošto ste me to pitali jedno 777 puta. I ovde je soba, soba mi je izuzetno lepa, ja ne mogu da se bunim. Ja jedem kao da sam ono neko jadno dete iz Ugande koja volim da uživam u svom vremenu i u mojoj samoći, tako da mi je baš... Dobro jutro. Joj... Znači, ukoliko me ne znate ili ste novi ili ja to nikad nisam delila, ja jako puno volim da jedem. Jako puno. Mislim, to je za mene hrana jednako sreća. I u posljednje vreme sam počela da jedem kao da sam dete iz Ugande, kao da nikad hranu u životu nisam imala, kao da sam neuhranjena. Prosto ne znam, ja sam godinama naučila da je hrana okidač za neki moj unutrašnji nemir i prosto ne znam zašto sam sad pod stresom da toliko jedem kada imam posao, imam stan, imam svoj mir. Mislim, iskreno, stvarno ne kapiram šta se dešava. Ja tako da nekad se me pustim i kažem šta, jel ti toga da jedeš? Pa onda jedi. Međutim, ja juče, ja vama ne mogu da opišem koliko sam hrane jela, što na poslu, mislim na poslu uglavnom. I znate što, to mora da prestane. To mora da prestane, ja, mislim, ne vredi više ovako. Mimo toga, ja nisam trenirala po jedno 2,5 meseca i to mora da se promeni, tako da danas je dan kada ću posle 2,5 meseca odem na teretanu i dan kada neću jesti kao da sam neuhranjena. Mislim, pogledaj mi ruke, pogledaj ovo, mislim, stvarno. Tako da, idem da se obučem za teretanu i da vidim uopšte kako mi je teretana ovde. Inače, ne znam da li znate, ja mi zato nikada nisam spominjala, ja sam vam trenirala rukomet 7 godina kad sam bila tinejdžerka i nakon toga sam postala rukometni sudija. Tako da mi je to bio hobi, bila sam rukometni sudija jedno 7 godina i to mi je bio hobi, u suštini pre nego što sam došla ovde, od toga sam zarađivala novac i prosto sam kao imala neka primanja sa strane. Generalno sam uživala, nekad me tako ljudi pitaju pa ti nedostaje, ni pod razno, znači bilo je lepo dok je trajalo, zahvalna sam na tome, ali ne. Tako da nakon toga sam ja počela da idem u teretanu i mislim generalno sport i treniranje je sastavni deo mog života i ja sam generalno veoma sposobna, imam motoriku, koji god sport da mi date da vežbam, ja ću se u tome snaći. Tako da, project come back, ajmo. Pa mogu vam reći, nije loša teretana. Prvi put sam sad ušla u teretanu. Mislim, za mene kao ženu sasvim dovoljno. Ja uglavnom radim HIIT treninge, što mi je High Intensity Interval Trainings. Ja uglavnom to radim, tako da meni nešto puno ne treba, ne znam kakvih sprava. Ali ono što je dobro jeste da mogu da vam se snimim ovde jer nema nikoga, jer je prazno. Mislim, ne danas, ali neki drugi put mogu da vam snimim kako mi jedan trening izgleda. Ovo je za mene dobro određen trening kad sam ovako sva mokra i nikakva i odvratna. Ja mnogo volim ovaj osjećaj, svaki put kad napravim ovako neku pauzu da ne treniram, kažem sebi zašto? Zašto se zaboravila da se malo disciplinuješ, da se malo poguraš, jer mora da se nekad pogurati, tako da project come back, dan 1. Dakle, pitanje je od $1.000.000 kako ja negujem moju kosu, pošto ste me to pitali jedno 777 puta. Meni je žao da vas razočaram i da vam kažem da je posledica izgleda moje kose to što imam izuzetno dobru genetiku u porodici i svi imaju jaku kosu. Ono što tome doprinosi jeste činjenica da se ja nikada u svom životu nisam farbala i mislim da se neću farbati sve do momenta dok možda budem baš imala puno sedih ili tako nešto. Ukoliko me pratite, znate da sam ja prošla kroz onako poprilično
izazovan period života, protekle 2 godine, pogotovo poslednjih 6 meseci, meni je kosa stravično opala. Vi misle sada imam gustu kosu i da je bujna, znate kakva je tek ona bila pre? Mislim, san snova. Meni je tako uvek san da radim reklame za kosu, zato što mi je zaista prirodno ovakva kosa i ne morate da dodajete nikakav sjaj ili efekte, zato što je ona takva kakva je, prelepa, baš sam skromna. Meni je moja frizerka kod koje idem poslednjih 15 godina, znači toj ženi bih poverila sve, mi je rekla da kupim šampone bez sulfata. Ja sam tada došla ovde i kupila ovde te šampone bez sulfata i meni su ti šamponi fantastični. Sada dok je bila ova kriza, ja sam te šampone prestala da kupujem jer je stalno bilo nešto na popustu i prosto kad nemate posao i kad nemate platu 6 meseci gledate da uštedite svugde. Ja sam kupovala druge šampone tipa Dove, Pantene, ne znam koje druge. Ljudi, ja operem kosu, mene sutradan glava svrbi, ali to je takav svrab da znate kao kad se kučići češu, znači ja ovako bi uzela, ovako bi se češla, pa znate onaj osjećaj, zadovoljstva što češete sopstvenu kosu. Znači, to je tako puno hemije, ja sam to tek sad na svojoj kosi i koži osetila, da ja bih vam preporučila kakvu god kosu da imate, da ne koristite šampone koji imaju sulfate. Ja ću da vam pokažem koje šampone ja koristim. Znači, ja moram ovo da napomenem, ovo nije sponzorisano, ja nisam plaćena za ovo ja koristim, eto, prosto iz nekog mog ličnog iskustva poslednje 3 godine. To su vam ovi šamponi, možete da uzmete screenshot i ja sam sad poslednji put uzela, kao vam piše biotin, kolagen i coffee. Biotin vam je inače jako dobar za kosu, ukoliko imate slabu kosu ja bih vam preporučila da kupite suplement biotina koji možete da kupite u apoteci i da to koristite. Koristila sam i one pilule, sad ću to da vam pokažem. Znači, ovo koristite, oni imaju različite to za farbanu kosu, za slabu kosu, za sjaj, za ovo, za ono. Mislim, ja svoje šampone kunem, evo, opet sam počela da ih koristim pre, lupam, 2 meseca. Naravno da me glava ne srbi, naravno da me ne srbi. I ja koristim njihovo ulje, možda ovako bolje da stavim, njihovo isto ulje, kokosovo ulje za hidrataciju, ja to samo malo stavim na krajeve. Ja jako volim miris kokosovog ulja, tako da to je ono što ja koristim. Zato što mi je opadala kosa, čekaj da vam pokažem ovo. Bilo bi interesantno da mogu da vam pokažem, ali ne mogu zato što sam kutiju bacila. Dakle, to su vam kao žvakaće gumene bombone koje se koriste za jačanje kose, kože i noktiju. Ja sam to koristila 2 meseca, ja zaista nisam videla neku specijalnu razliku na mojoj kosi, tako da mene lično to nije radilo. Obećala sam vam snimak stana, meni je kompanija sa mojim novim poslom dala stan na korišćenje. Ja iskreno to preferiram. Ja nikada do sad nisam iznajmljivala stan ovde i prosto ne mogu biti zahvalnija no što jesam, što nisam to radila. Prosto ovako se osjećam znatno rasterećenije kada znate da ne morate da platite ni struju, ni vodu, ništa ne plaćate, jednostavno to plate što imate, to je vama na trošenje i to je to. Ja sam jako zadovoljna kako sam sredila ovaj stančić, ne zamerite što sam u bademantilu, ja sam tako stalno kada sam kući, to je neki moj outfit, tako da ne zamerite. Ja sam neko ko jako puno voli vremena da provede u kući, u svoje 4 zida, u svom zamku i generalno ja ne patim da ja stalno imam neke ljude u svojoj kući, ja volim da uživam u svom vremenu i u mojoj samoći, tako da mi je baš bilo bitno da mi stan ima pojedine stvari. Ja pre nego što sam došla ovde, ja nisam znala kako će mi stan izgledati. Mislim, oni su meni poslali snimak i ja sam samo bila u fazonu, molim te samo da ima što više dnevnog svetla i samo da je kuhinja bela. Ja generalno jako puno volim beo nameštaj i da imam jako puno dnevnog svetla, takav stan sam i dobila, tako da, eto, ja ne bih dalje da dužim, ja ću sad da vam pokažem kako je stan izgledao pre i kako izgleda sada kada sam ga ja sredila. Ovim ću i da završim ovaj video koji je imao svašta nešto nijotkuda. Nadam se da ste uživali, ljubim vas puno, a mi se vidimo u narednom videu. Ćao! Done your walking, probably enough for two. Oh.
loved and you've had it rough, but you also had your cup filled up. And we both know, every time you come around, every time you return, you see it in your tired eyes, that you still have more to go. Let me tell you something, Tracy. It can't be anything like love, can it? No, it mustn't be. It can't. Would it be inconvenient? Terribly. Anyway, I know it isn't. Oh, my, we're out of our minds. Right into our hearts. Music. It does, doesn't it? Tracy, you're so... As if my insteps were melting away. What is it, if I got feet of clay or something? It's not under the pool, it's just over the lawn and in the birch grove. It'll be lovely now. Tracy, you're tremendous. Put me in your Oh, sometimes find yourself knowing no, lost and looking for your soul, grabbing for what you can hold. Sometimes realize there's nowhere to go, 'cause the thing you're searching for has been waiting back home. I stay waiting for you.